Ćao, danas za vas imam video u obliku taga, odnosno video pod nazivom Izazovi radost. Baš mi se dopao ovaj video, odnosno ova vrsta taga, još prošle godine, čini mi se, kada je Branislava snimala ovaj video na svom kanalu, koji je proistekao iz serijala Izazovi radost. Ostavit ću link u opisu ovog videa da pogledate njen odgovor na ovaj tag. Želim da snimim ovaj video iz razloga da sebe, a i vas podsjetim, da stalno izazivate radost i kod sebe i kod drugih ljudi. Nekako smo u tom prazničnom periodu, odnosno u periodu oko nove godine i svih praznika, svi u tom nekom raspoloženju i svi pričamo o tome kako treba izazvati radost i ulepšati dan i sebi i drugima, i nekako mi se čini da kada prođe taj period, nekako i to raspoloženje i iniciranje toga splasne. Pa eto, kao što rekoh, želim da podsjetim i sebe i vas da to činite tokom cele godine i svakog dana. U svoj odgovor na ovo pitanje neću stavljati ljude, zato što se ovdje govori o načinima da sama sebi popravim raspoloženje, ali eto, naravno da bih uvek stavila neku osobu. Dobro postavljeno pitanje, zato što uglavnom ja jesam osoba koja sama sebi popravlja raspoloženje, zato što ga često i ja sama sebi pokvarim. I tu imam nekoliko metoda i zato mislim da je toliko važno i dobro upoznati sebe i stalno upoznavati sebe. Jednostavno da znate šta je to što vam kvari raspoloženje, a na kraju i da znate kako najlakše i najbrže popraviti sebi raspoloženje. Ukoliko pričamo o nekim onako instant stvarima, to jeste YouTube, odnosno gledanje videa na YouTube-u, bilo da su to videi koji imaju beauty tematiku ili možda neki videi koji eto imaju motivacionu poruku, pa će mi i najbrže dići, odnosno u tom trenutku će mi pomoći da krenem da razmišljam na drugačiji način, naravno u zavisnosti od toga iz kog razloga se moje raspoloženje spustilo. Dakle, definitivno videi na YouTube-u, čitanje, mada retko se u tim situacijama hvatam za knjigu, ali čitanje i videi jesu nešto što će mi pomoći da ne razmišljam. S obzirom da ne gledam televiziju, YouTube mi je to prvi u tom smislu koji će mi onako pružiti to da ne razmišljam previše, da skrenuti misli i pažnju sa tog nekog problema, odnosno sa nečega što mi je izazvalo loše raspoloženje. Dakle, da ne razmišljam, da se prepustim eto tom videu, odnosno tematici koja mi je u tom trenutku servirana. Tako da, eto, definitivno neka bude YouTube. Možda ne bih to nazvala baš na taj način, da nekom izmamim osmeh, ali definitivno trikovi, odnosno način da se neko osjeća lepo i dobro u mom društvu, jeste da slušam tu osobu. Ja sam neko ko je mnogo dobar u tome, u smislu da kada mi neko nešto priča, ja ga stvarno slušam. Mislim da je to jedna od bitnijih stavki kod svakog od nas, odnosno jedna od osobina na kojoj treba raditi, s obzirom da smo svi upali u nekako neki sistem da samo pričamo o sebi, da jedva čekamo da neko završi svoju priču ili svoj problem, odnosno pričanje o svom problemu i o svom stanju, da bismo mi eto nešto rekli. Nekako često čujem i vidim kako neko samo preskoči eto šta je ta neka osoba rekla i krene svoju neku priču. Ja volim da pričam sa ljudima, odnosno volim da slušam ljude i volim da saslušam šta je to što imaju da mi kažu. Volim da pomognem ukoliko mogu nekome sa eto time što ću ga najpre saslušati, a i na kraju da podelim svoje mišljenje i stav o tom nečemu o čemu ta osoba priča. Dakle, ljudi, slušajte sebe i slušajte druge ljude, imajte strpljenje i razumevanja, posebno za bliske osobe, za vaše roditelje, saslušajte šta ima neko da vam kaže i zaboravite eto da bar jednu osobu u toku dana koja vam je bliska pitate kako je i da stvarno i saslušate njen odgovor. Moj odgovor na ovo pitanje bi stvarno bio dugačak, s obzirom da imam tu sreću da u svom životu imam osobe koje su stvarno kreativne i osobe koje se stvarno trude oko toga, odnosno oko poklona. Ima ih mnogo koje bih ja stavila u ovaj odgovor, odnosno poklone koji su me oduševili, koji su bili možda drugačiji i slično. Dakle, ukoliko vas eto to interesuje, možda bih mogla u nekom videu da vam pokažem moj kovčeg uspomena ili ti kutiju uspomena, pa ću eto i tim videom odgovoriti na ovo pitanje. Evo sad razmišljam koji bih poklon mogla da izdvojim kao jedan od onih koji me najviše iznenadio, ali stvarno ne mogu da se setim jednog koji je to učinio najviše, tako da eto, ostaću malo nedefinisana što se tiče ovog odgovora.
Moje srećno mesto je definitivno kuća i ja imam tu tendenciju da mi je teško da prihvatim neki prostor neko vreme, odnosno potrebno mi je duže da bi se skroz onako upoznala sa nekim prostorom u smislu da ga doživljavam i osjećam kao dom i da na kraju jeli osjećam sva ta osjećanja koja su ponuđena u ovom odgovoru. Ali ukoliko mi treba mir, spokoj, to je definitivno kuća i to je definitivno mesto u kome se uvek osjećam tako. Dakle, pre bih izabrala to nego bilo koje mesto van kuće. I između ostalog, iz tog razloga mi je i mnogo bitno uređenje kuće, odnosno uređenje prostora i da stvorite eto svoju oazu, da stvorite nešto što će vama prijati u svakom trenutku. Definitivno bi ovaj svet bio radosniji kada bi bilo više svesnih ljudi, odnosno kada bi ljudi radili u većoj meri na sebi. Mislim da kada bi radili upravo na tome, na svojoj svesnosti, onda bi se trudili da budu bolje osobe. U neku ruku mi se čini kao da je današnje vreme donelo i to da smo sve manje empatični, da smo sve više skloni tome da preskačemo šta god da vidimo na ulici. Dakle, mislim da kada bi više bili spremni da pomognemo jedni drugima i kada bi bili svesniji u smislu da pre svega gledamo sebe i da druge situacije, odnosno ponašanje drugih ljudi gledamo iz njihovog ugla. Dakle, mislim da je to nešto što generalno fali, a nešto što bi možda na globalnijem nivou donelo eto, radosniji svet. Možda da nam budu bitniji ljudi od novca i moći, što ne znam koliko je moguće. Definitivno mislim rad na sebi i da se malo više radujemo u toku dana i da se malo više radujemo drugim ljudima. Nemam sad konkretno pesmu jednu koju bih mogla da izdvojim kao nešto što mi uvek izazove radost. Ja sam prestala u nekom trenutku da slušam našu muziku, ali našu muziku, onu koja je trenutno aktuelna i u trendu. Definitivno sam prestala u onom trenutku kada je sve postalo isto i sve pesme iste i muzika iste i reči iste, o tematici i da ne govorim. Dakle, ne mogu eto da izdvojim jednu pesmu. Međutim, nešto što ja slušam već nekoliko godina unazad. U pitanju je dečko koji radi kavere ili ti obrade na neke poznate i popularne strane pesme svirajući violinu, dakle samo muzika, odnosno zvuk violine, što je prelepo i mnogo mi se sviđaju te obrade. Jedna od omiljenih melodija jeste upravo melodija koju proizvodi violina i saksofon, što se tiče mog ukusa. I volim da slušam njega i kada učim i kada sam srećna i tužna i stvarno mi mnogo prija. Jedna od stvari jeste da ja muziku ne slušam na taj način da pustim neku pesmu pa to samo ide i ja i ne ispratim. Ja volim kada slušam određenu pesmu da se skroz udubim u nju, da slušam i reči i ton i muziku i sve što eto ta pesma daje i koju emociju prenosi. Dakle, definitivno je to nešto što onako konstantno slušam i nije mi ni u jednom trenutku dosadilo, pa eto iz tog razloga i mogu da njega, odnosno ono što on radi, stavim u odgovor na ovo pitanje. Ne pada mi ništa na pamet sad konkretno šta je to što bi vas iznenadilo da me raduje, a ne biste verovali da je tako, ali definitivno nešto što me raduje jeste kada vidim emociju kod drugih ljudi, kada vidim ljubav između dvoje ljudi, u smislu bio to otac, sin, majka, ćerka, nebitno, ali kada vidim način na koji neko nekoga gleda, podržava, bodri. Dakle, eto, emocija u bilo kom obliku i smislu je uvek nešto što me najviše raduje i nešto što me onako stvarno dotakne. Ali pojava kao pojava koja me raduje, ne biste verovali da je tako, možda deca. Ja volim decu i to je jedna od stvari na koju sam ja najslabija u smislu toga da je to nešto što me najviše iznervira ukoliko vidim nešto što ja ne smatram adekvatnim, odnosno ponašanje roditelja prema deci ili ukoliko vidim da je dete tužno, nesrećno i bez roditelja ili u bilo kom smislu ugroženo. Dakle, to je nešto što mi izaziva najveću tugu, sad odoh uskroz suprotno osjećanje, ali eto, u tom smislu volim decu, ali nikada nisam bila osoba koja će padati u nesvest zato što
je neko dete, ne znam, podiglo olovku i slično, i uvek me smaralo ono kada roditelji smaraju sa svojom decom i kako je njihovo dete najbolje i bla bla, znate verovatno o čemu pričam. Međutim, od kad sam postala tetka, ja sam toliko osetljiva i, ako mogu da kažem, još osetljivije nego što sam bila ranije, i sada mi je sve to toliko slatko i da vidim neko dete na ulici, ja se sva istopim bez obzira što nije moje. Tako da eto, neka to bude odgovor na ovo pitanje. Pa mene svaki dan neko ili nešto obraduje, ali ajde nešto najskorije, a to je Petar, odnosno on me obradovao zato što je spremio mnogo ukusnu večeru sinoć. Na internetu me najviše raduje dostupnost informacija i stvarno me uvek raduje činjenica da toliko brzo i lako možete doći do bilo kojih informacija, odnosno do bilo čega što vas interesuje. Druga stvar je uglavnom povezana za društvene mreže. Posebno me raduje to što svojim životom i sobom možete dotaći druge ljude i što isto možete to učiniti na brz način. I još nešto što me raduje na internetu, a vezano je za YouTube, jeste definitivno sloboda. Dakle, čime god želite da se bavite, možete to raditi upravo na YouTube-u i da budete slobodni da obrađujete koju god temu ili da pričate o čemu god želite. I tome da možete da se povežete sa ostalim ljudima, naravno tu imamo i onu drugu negativnu stranu, ali definitivno više pozitivnih i više radosnih stvari. Naravno, vi se trudite da pronađete sadržaj i ljude koji će po vas biti radostan, odnosno da u vama izaziva upravo to. Pa s obzirom da je ova godina onako tek na početku, ne bih još uvek izdvajala nešto kao najradosniji trenutak, ali definitivno najradosniji trenutak u prethodnoj godini, odnosno u 2017. jeste kad sam postala tetka, i mislim da sam tada prvi put onako istinski shvatila onu rečenicu plačem od sreće. Još jedna stvar koja je povezana sa ovim događajem, a koji je definitivno jedan od srećnijih trenutaka u protekloj godini, kada sam prvi put držala brdanicu u ruke, odnosno kada sam je prvi put videla, i nekako me ona naučila tome da deca stvarno jesu radost i da od njih stvarno možemo učiti i saznati suštinu života koju svi eto usput zaboravimo. Prelepo mi je da je gledam dok se raduje svim tim običnim stvarima. Eto, u skladu sa ovim tagom i sa mojim posljednjim odgovorom, hoću da vas podsjetim i da se trudite da svaki dan budete radosni, odnosno da ne zaboravite da se radujete svim tim običnim stvarima i sitnicama koje čine na kraju život i koje jesu suština života. Da ne zaboravite da budete zahvalni na svemu onome što već imate. Jer verujem da i vi kao ja imate često dane kada vam nije do života, kamoli do radosti. I upravo zahvalnost i ta svest da želite da radite na tome će vas dići i u takvim situacijama. Kada stalno podsjećate sebe da treba da se radujete životu i da treba da volite život i sve što on pruža na kraju krajeva. Nakon ovog mog filozofiranja možemo video da privodimo kraju. Toliko od mene za ovaj video, nadam se da ste uživali, budite mi dobro do sljedećeg. Ćao!